Ćao, mi smo Red Bull Full Tag ekipa. Vi koji leti. Članovi tima su Zmaj, Miloš, Nenad i Sneža. Naš totem sove i pilot sa titulom Bika. Ko je inače devojka? Poleću u nedelju sa Ade Ciganlije. Cilj nam je da se pre svega dobro zabavimo. Ako ništa drugo, bit ćemo najbolji u opštini. Ovo nam je prvo učešće na Red Bull Full Tagu, a sigurni smo da nije poslednje. Naš pilot će se potruditi da let bude ugodan i sa što manje turbulencija. Tokom celog leta posada će služiti hladan Red Bull. Uživajte. Vidimo se na Adi 23. juna u 15 časova.